ima, a također i tržište kojem će ponuditi te objekte. Ono što je važno je da ne zaboravite da ovdje postoji veliki broj stranaca koji se javio, koji je zainteresan za kupovinu, i također veliki broj naših. Već imate nekoliko mock-up roomova takozvanih, dakle imate sobe kako izgledaju potpuno, kako će biti opravljene, tako da svaki zainteresovani kupac već godinu dana unazad, malo više od godinu dana, ima mogućnost da vidi kako će izgledati jednosoban stan, kako će... Nekako se zbrinu svi ti ljudi. Ulazimo u period lošeg vremena, šta ćete, kako razmišljate, šta ako izbjeglice počnu da nam se zavlače po haustorima i da prirodno tražite ono što je od... Mi zaista lepo informišemo pacijenta, jer je to vrlo važno. Ne možete bez saradnje osobe da to uradite lako i lepo. I neko ko završi s operacijom, ode kući, i šta mu kažete? Koje mogu da budu nezgodne u sveže operisanom oku. A ima je u ovoj vodi? Može da je ima, i ona nije opasna za nas, ali je nezgodna za oko. Dobro, ali... Znači, mislite na umivanje samo? Jeste. Ili da se i pije ta voda? Ne, nema veze. Misli se samo na unošenje vode u oko. Aha, dobro. Ali posle koliko je pacijent... Čim su shvatili o kome se radi, ribari su počeli da beže sa svojim 6 metara dugim čamcem, kojeg bi ove životinje mogle lako da prevrnu. U opisu... U ostavinskom postupku sud će da primjeni samo osnovna pravila, bez konkretnog zahtjeva i isplaniranja naslednih učesnika. 10 časova i 20 minuta za stanovnike severne zemljine polulopte počinje jesen i trajeće sve do 22. decembra, kada nastupa zima. Evo kakva je situacija sa vodostajem reka u našoj zemlji. Nivo Dunava kod Zemuna i Smedereva i Save kod Beograda narednih dana biće oko niskih plovidbenih nivoa. A evo kakva je situacija u Indiji. Tamo je nakon 20 sušnih godina korito reke ponovo bilo ispunjeno vodom. Korito indijske reke Kalavapali u Antapuru već 20 godina je suvo, pa se lako može zamisliti kolika je bila sreća stanovništva kada im se izgubljena reka, tako reći, vratila. Snimak trenutka u kojem voda ispunjava suvo korito reke Kalavapali preplavio je internet i obradovao veliki broj korisnika YouTube-a. Na hiljade ljudi oduševila je reakcija lokalnog stanovništva koje nije skrivalo veselje zbog zaista značajnog trenutka za ovu regiju. U ovom delu Indije u proseku samo 34 dana godišnje pada kiša. Vremensku prognozu omogućio vam je Zglobex Relax. Rešite se grčeva u mišićima. Nema dobrog dana bez dobrog jutra. Jovana i Srđan. Nena Živanović sada će da pripremi pravi specijalitet. Dobro jutro. Dobro jutro, Nenade. Dobrodošli. Šta spremi? Šta sve? Pa evo, ponedjak je dan kad se trudim u nešto lakše da jedemo posle teškog vikenda, napravit ću jednu pastu sa vrganjima i povrćima. Šta li smo jeli za vikend kad nam je to lakše? Neko pečenje. Neko bilo pečenje. Roštilj. Ponedjak je dan kad se trudim u nešto lakše da jedemo posle teškog vikenda, napravit ću jednu pastu sa vrganjima i povrćima. Šta li smo jeli za vikend kad nam je to lakše? Neko pečenje. Neko bilo pečenje. Roštilj. Roštilj tamo. Kako to spremamo, Nenade? Pa evo, znači, uzet ćemo jednu glavicu, ovo bit će dosta pola ove glavice crvenog luka, koje ćemo ispražiti na ulju. Dodat ćemo malo zeckane paprike crvene i jasadina crvenu i neku polužutu, sitne kockice. Polužutu. Pa mi se neka bleda žuta. Nije ni žuta, ni zelena. Malo tikvice na kockice, mladog luka. Znači, kada ispražimo vrganje sa naše povrće, dodat ćemo, ja sam ovdje izabrao danas tagliatelle, koje ćemo pomešati sa tim, ona se već obarvine, i naravno da ćemo parmezana začiniti. To je to. Lepo. Super. A ovdje odmah, pored Nenada, je i... naša draga Saška. Dakle, Saška je zadužena za naš styling. To moramo da kažemo. Evo, hvala Bogu da si došla, Saška, da vide gledaoci ko nas oblači. E, došla je Saška da da krv. Mi ćemo ovdje kod tebe da dođemo. Nemoj samo da nam kažeš da ne radiš sutra. Ne, radim, ništa se ne... Ali što se nas tiče, možeš da dobiješ slobodan dan. Ja uvek radim. Ne, preko sutra ću dobiti slobodan dan, sutra ću raditi. Zaslužila si. Da, ali viš kako trguje sa slobodnim danima. Ovdje se ne dobija slobodan dan zato što je nije dobro. Dobiću tri dan. Sve u redu, ovo je tvoj gen... Ne znam, stavljamo, kad već skinemo s vatre, da ne bi došlo do zagorevanja. Šta je to, parmezan, je li tako? Parmezan je...